Čast našeg deteta ne možeš da vratiš. Ali ono što smo uložili u nju, e to možeš. Uložili? Šta je ovo? Troškovi. Plati to, zadrži dete i da se više ne vidimo, ne sveđamo i ne tužimo. 51.500. Čega? Evra. Sve tu lepo piše po navedenim stavkama. E pa vidite ovako. Ja trenutno mogu da vam dam kurac. A za ostalo ćemo da se dogovorimo. Ima i drugi način. Kakvi? Videće onaj koji ostane živ. Šta ti je, prijatelju, ajde. Nije red silu da spominješ. Ti prebiješ nekog od naših, mi ti zapalimo stovarište. Ti nama štalo i mašine, mi tebi kuću. Ti ubiješ nekog od naših, mi ti pobijemo sve živo što imaš u kući. I kakva ti je to računica? Ajde, s milim Bogom, pusti.